Postoji li barem jedan kilometar puta u Srbiji koji nema baš dugu istoriju? Priča o Koridoru 10 kao tranzitu ka Evropskoj uniji čula se prvi put pre 34 godina. Sredinom 90-ih uzeti su prvi krediti, a taj autoput se gradi deceniju i po. Na, kako ga je aktuelna ministarka saobraćaja nazvala, najvažniji infrastrukturni projekat u zemlji, biće stavljena tačka za nekoliko meseci. Po nekim našim procenama, ostalo je još 27 samo kilometara koridora 10 da bude završeno na koridoru kraku ka istoku i ka jugu. To su te najteže deonice. Ne volim baš onu dan da kažem. Za mene je 2017. koridor 10 zaista neki poslednji rok. Najveći pečat na asfaltu koridora 10 ostavljaju jedan čovek i jedna žena. Inženjer Mrkonjić ne zna koliko je tačno njegovih deonica, ali zna da ga je 2008. od cilja delilo 330 kilometara. Kaže, mi smo uradili idejni i glavni projekat, platili 100 miliona evra eksproprijaciju zemljišta, obezbedili novac za izvođače i krenuli. Ja sam stvarno mislio da će to biti gotovo ranije, iz više razloga. Međutim, još jedan put ću da podvučem, pa vi izvucite šta mu odgovara. U pripremi takvih projekata pola vremena odlazi na pripremu, a pola na građenje. Pa ne meri se sve kilometrima samo. Projekat kao što je izgradnja autoputa i ti veliki infrastrukturni projekti se rade godinama, rade se mandatima. Nije to sada kritika. Bilo bi mnogo bolje da su svi pre mene, recimo kao ministarke saobraćaja, završili, na primjer, koridor 10 i da vi i ja zaista pričamo o drugim koridorima. Prosto bi ulagali i radili u neke druge projekte, mi se još uvek na neki način bavimo koridorom 10. To zameram. Dakle, mislim i sigurna sam da su stvari mogle da budu brže. Danas se nekadašnji i sadašnji ministar slažu oko toga da je kraj izgradnje koridora 10 blizu i da ga ništa ne može zaustaviti. Prošle godine ništa nije usporila kampanja koju jesmo imali, koja je trajala priličan broj meseci, sami izbor i izbor vlade. Mi smo prošle godine sve ono što je bilo u planu zaista i uradili. To tako isto mora biti i ove godine, bez obzira da imamo predsjednički, da li eventualno budemo imali još neke izbore. Kad govorimo o novcu, sav novac je obezbeđen. Izbori mogu samo da pospeše i ubrzuju realizaciju. Mislim da je to dobro što se toga tiče. Inače, ne mogu izbori da utiču više na realizaciju ovog projekta. Koridori Srbije, njima čestitam, inženjerima i radnicima i rediteljima koji su radili. Naravno da, mislim, nije veliki uticaj ministara u ovom momentu na realizaciju tog projekta. Rano je za čestitke, jer nikada ne treba isključiti mogućnost da možda umeđu vremenu neka reka, recimo, promeni tok ili se pokrene neko klizište. Teren je ovde jako nepredvidiv. Postoji li barem jedan kilometar puta u Srbiji koji nema baš dugu istoriju?